Pozdrav, dragi drugari, i dobrodošli u novi podcast. Nadam se da ste dobro i da ste uspešno startovali ovaj dan koji je pred vama. Moja divna gošća je moja draga Ivana, mentorka i vokalni trener. Naučit će nas danas šta je to glas i kako da ga negujemo i kako da ga se ne stidimo. Kako u stvari da pronađemo svoj glas. Draga Ivana, hvala ti puno što si pristala da budeš moj gost i dobrodošla. Hvala Aleksandre na ovako divnom predstavljanju. I jako mi je drago i velika mi je čast što sam danas u tvom podcastu, posebno što, bez obzira što ne znaju ljudi koji danas ti je rođendan, pa ću iskoristiti i ovu priliku zvanično da ti čestitam rođendan još jednom, na velika vrata što bi se reklo. Jako si me lepo najavio, a s tim što ću vam dati upute, neću vas baš u ovoj epizodi naučiti sve o glasu, ali ću vam dati upute. Jer i sam znaš da se mora vežbati glas da bi se dostiglo i došlo do nekih velikih rezultata, ali imat ćete dobru smernicu za početak. Moram da te ispravim, izvini. Hvala ti puno što si mi čestitala još jednom rođendan. I da, ovo je jedna specijalna edicija podcasta i drago mi je što si, pored toga što si moj gost u podcastu i što si gost na mom rođendanu. Također, hvala ti na ispravci i dobro što si to napomenula. Ja bih ovaj podcast otvorio pitanjem koje je Ivana Bre. Ko je Ivana Bre? Da, to Bre je nastalo potpuno slučajno zato što sam htjela da napravim svoj mail nalog i onda je bilo ono 358 iza imena i prezimena, znaš kako već ide kada praviš nalog na Gmailu. I onda kaže, ma neću da budem tamo neki broj, hoću da budem Ivana Branković Bre, da se čuje za mene. A bukvalno iz toga je izašao moj brand, nenadano potpuno, jer ja sam naučila prvo, pre svega, da mene vide i čuju, jer tako nas i zapamte i onda nam to otvara vrata za sve ostalo u životu što radimo i onda to učim i druge. Padala sam, lomila sam se, ustajala sam i to je bio onaj pravi put, put grešaka koji me zapravo doveo do ovde. Da kažemo uslovno rečeno grešaka. Nisu to greške, to su izazovi koji nas učimo da raste. A kada bismo se vratili malo unazad, koja je bila Ivana Bre? Pre? Da. Baš sam ti odgovorila na pitanja. Ok, hvala ti. Ivana je mnogo toga. Žena, majka, domaćica, profesor, magistar, menadžer, medicinska sestra. Da, imam običaj da kažem kreten. Da, sve sam. Da, apsolutno sve. Neko ko bi se popeo na mesec u ovom momentu da može, jer toliku volju i želju za životom ima, da to ni u jednom momentu ne jenjeva. Čak i kada sam zakucana za krevet, čak i kada mi je loše, bukvalno sam sve to. To je neka trenutna definicija onoga što sam sada. A ko je bila? To želiš da znaš šta je bilo pre 10, 15, 20 godina? Bila sam neko ko nije znao da kaže ne. Bila sam krpa za brisanje. Verovao ti ili ne, prosto nisam znala da postavim granice, jasne, nisam znala da komuniciram, nisam imala dobru komunikaciju sa ljudima jer to nas zapravo niko ne uči tokom života. Učimo se sami pa naučimo na pogrešan ili ispravan način, sad zavisi od koga smo učili, ko nas je učio, mislim, učio kroz primere. Od uvek sam znala što hoću. Znači, u petom razredu osnovne škole sam znala da hoću da upišem muzičku akademiju. To mi je onako nekako moja plava zvezda vodilja. Bilo mi je jasno kao dan i čak sam se svađala sa roditeljima da želim da upišem muzičku školu. Muzička škola naravno nije bila u mom rodnom gradu srednja za pevanje, nego bila u Nišu, pošto sam ja rodom iz Vranje. Rekla sam da kod mene nema padeža. Tako da sam morala da upišem u drugom gradu, moji roditelji su potpuni protivnici bili toga, jer sa 15 godina se ipak odseliti u veliki grad i snalaziti se nije lako, što znači da sam ja od 15. godine sama. I to mi je nekako dalo snagu, jačinu, samopouzdanje, da se osamim samo na sebe. Znači, to sam naučila pre svega. Nije mi bilo lako, bilo jako teško, ali sam naučila da se osamim na sebe. Tako da, pre svega, Ivana je muzičar. Muzičar, pevač, Ivana je profesor, edukator,
A vokalni trener je došao kao šlag na tortu svega onog, s kompletnog moj života, iskustva, edukacije, svega. To je došao kao sve ono što sam prošla, proživala i kroz sve ono što sam učila druge ljude. Samo hoću da ti ispričam jednu priču pre nego što nastavimo dalje. Kada sam upisivala srednju muzičku školu, pošto su moji bili apsolutni protivnici toga, ja sam išla sama, morala se sama, išla na razgovor sa profesorom. Ona me profesorka pevanja spremala godinu dana za prijemni, znači dobijem note sve i mjesec dana pred prijemni ona mene otkači, jer se mali broj prima za solo pevanje, kaže ne, ti nemaš talenta za pevanje, ne mogu da te primim. Naravno, primila je nekog drugog koji je iskeširao. Ja se niti požalila roditeljima, nisam, niti su oni intervenisali, ništa, ništa, ništa. Onako, ja sam sela, sećam se kao dan danas da je sela na stepenište od pošte, velike jedne stepenice, i plakala kao kiša, ono sa 15 godina, plakala kao kiša jer ceo moj svet je bio srušen, jer ja želim da budem pevačica. Ja želim da se bavim muzikom. I neko mi je rekao da nemam talenta, a sprema me godinu dana, mislite, zamislite ono u dečijoj glavi kako to izgleda. Međutim, onaj moj inat koji dan danas je u meni i ono koji stalno podsjećam kod svih vas je, ma ti ćeš da mi kažeš da ja nemam talenta za pevanje. Ma kao, jeste, ti mi kažeš. I ono, bukvalno sam tu iz one tuge i očajanja prešla u bes i ljutnju da kažem, ko je bre ona da mi kaže da ja ne mogu da pevam? Ja znam da ja imam talenta. Mislim, to je ono što veru u sebe nikad nije jenjavala tokom mog života. Vratila sam se kući, ja sam rekla upisat ću muzičku, upisat ću teoretski odsek. I imala sam mjesec dana da spremim prijemni i ja sam prošla kao prva na listi za teo. Ja sam upisala teoretski i pevanje sam upisala naredne godine kod druge profesorke, neko od ove pametne profesorice, ja, koja s kojom sam fenomenalnu saradnju ostvarila. I to je ono što i dan danas mi daje vetar u leđa da kada mislimo da je gotovo i kad nam sve lađe potonu, zapravo uvijek ima neki prozorčić, negde neko svetlo. Samo treba da se okrenemo u pravom smislu da vidimo odakle taj vazduh dolazi, odakle taj kiseonik struji, da vidimo u tom tunelu, odnosno toj rupi samo sažaljenja, očaja, dna, tuge, nazovite ga kako god hoćete, ima neki prozorčić sa svetlošću i kiseonikom koji prolazi da možemo da dišemo, da pogledamo, aha, mogu da se provučem. Eno ga, vidim ga. To je mnogo bitno i da imamo snage da nastavimo dalje. Jer uvijek imamo izbora. Uvijek imamo izbora da dođemo do onoga što želimo. Morala sam da ispričam ovu priču. Divno je, divno je, divno što si to podelila i hvala ti puno jer i ovaj podcast je sama, znaš da se zove Putem uspješnih. Tako da nije nikad na odmetu da se ispriča i tvoja neka priča, neko tvoje iskustvo jer je divno to i ovaj podcast je samim tim i nastao kao inspirativna akcija i kao inspirativna ideja da se okružim pozitivnim, uspješnim ljudima koji vole ono što rade i koji to uspješno prenose. I jako mi je drago što si pomenula taj prozorčić, jer ni ja nisam nailazio na taj prozorčić i meni su lađe bile sve potonule, jer znaš i sama iz kakve emocije sam pristupio tvom treningu i na tvojoj konsultaciji i upravo je taj prozorčić ugleda ono kad sam video na Instagramu da se baviš pronađi svoj glas. A moje sljedeće pitanje jeste zašto baš glas? Glas je zato što je to, što bi rekli, oči su ogledalo duše. Da? A naš glas smo mi. Sve ono što smo mi, sve ono što želimo, volimo, hoćemo da budemo, to izlazi kroz naš glas. Sad bi mnogi koji slušaju, odnosno gledaju ovaj podcast, rekli da slika govori više od 1000 reči. Da, ali kada hoćemo da komuniciramo, možete vi izraziti svoje emocije kroz sliku, kroz tekst, ali sve ono što hoćemo i za, kada se borimo za sebi, za svoju poziciju u ovom svetu, za mjesto pod suncem, to mora da bude kroz glas. Moramo da kažemo, moramo rečima, znači svojim glasom, da se izborimo za ono što jesmo i za ono što hoćemo. Ne možemo da odemo na intervju za posao ili na ispit ili na sastanak i da dođemo i ono morza u azbuka da trepćemo. Kao, znaš, ja stalno me pitaju zašto glas, kao, možemo da odvojimo glas od javnog nastupa, kažem, pa mi možemo, ali
Ako ne osnažimo glas koji mi je bit da čuju, znači ton glasa, način na koji komuniciramo, kako govorimo, kako izgovaramo nešto, menja koncepciju svega onoga što imamo. Jer glas boji emociju, daje energiju, sve ide kroz glas. Ono što osjećamo ide kroz glas. Jer naš glas je sam znaš da je vezan za nervus vagus, plutajući živac koji je povezan sa amigdalom u mozgu i svaka emocija glas ocrtava. Iznosi, ako ne kontrolišemo, ako želimo ili ne želimo da kontrolišemo. Zato je glas jedan od najmoćnijih alata, jer sve podržava. Jer sve podržava. Jer kad nam je mogućnost govora oduzeta, meni je jako žao ljudi koji nemaju mogućnost govora, to je veliki hendikep. Mislim, oni pišu, ali opet, uvijek je nedorečenost. Vi ne možete da postignete rečima, da zapišete ili da kucate toliko brzo koliko može mozak da iskonstruiše rečenicu. Znači, sinhronizacija glasova je fenomenalna. Jedno po meni, možda se mnogi neće složiti sa tim, je naš glas jedno od najjačih oružja. Ne možemo da utičemo na ljude, ne da manipulišemo, da se razumemo. Nikad ne volim da koristim glas kao sredstvo za manipulaciju s tim što to može biti, ma naravno, ali ne, samo za uticaj, da možemo da prenesemo poruku, da edukujemo ljude, da dopremo do ljudi, da pomognemo ljudima, da ih motivišemo. Znači, one dobre, pozitivne stvari, a manipulacija se vrati kao bumerang. Znači, kao bumerang, oni izmanipulišemo, ljudi kada postanu svesni, oni odu od nas. Znači, manipulacija nije nešto što drži vodu. Znači, kada vide ljudi da je to neistinito, oni samo odu od nas. Zato je glas. Kako i na koji način možemo da osnažimo svoj glas? Naš glas osnažujemo... Da, ti znaš odgovor na ovo pitanje. Ide prvo fizičko osnaživanje. Da bi čuli manifestaciju našu glasovnu, kako mi zvučimo. Jer 90% ljudi ne voli svoj glas. To neboljenje svog glasa ide iz toga da prosto nemamo dobru percepciju o sebi. Nemamo dobru sliku o sebi. Znaš, i onda, da ne kažem ono, bukvalno ne volimo sebe, ali tu smo negde, ide fizičko osnaživanje da se čujemo, da se snimamo, znači što više snimanja, što više glasnog govorenja, što više čitanja glasnog, da se čujemo, čitajte. Evo vam, recimo, jedna vežba, prosta. Uzmite i čitajte jedan odlomak ili odlomak iz neke priče, nebitno, što god bude vama bilo palo pod ruku ili što vam se dopada, čitajte 2 nedelje svako večer. Ne mora to da bude pola sata, sat vremena, neka bude minut, 2, 3, 5, koliko vama prija. Čitajte i snimajte se 2 nedelje svaki dan uzastopno. Posle 2 nedelje preslušajte prvi snimak i posljednji snimak. Ono, pre i posle. Uočit ćete razliku, garantujem vam, potpisujem da će biti razlike. Jer ćete se navikavati i preslušavajte, jako bitna stvar, preslušavajte svoje snimke. Znači, onda čim steknemo svesnost da kako zvučimo, znači glas ide, je vezan za auditivno, znači svojstvo, naravno mora da se čujemo, uvijek je trostojna varijanta, znači mora da čujemo šta reprodukujemo, da ide procesuiranje, kako da izvedemo, kako da pročitamo, kako da izgovorimo i kada to uradimo, ide reprodukcija. I onda pamti auditivno, aha, šta smo rekli, kako smo, procesuiranje. Onda više puta, zamemoriše se i na kraju ispričate, kažete onako kako ste bi vi voleli da izađe iz vaših usta. Jer ono što govorimo mora da vam se dopada, ne mora, nego je neophodno, jer ste to vi. I onda vi pričate nešto, snimate se, ali se vama ne dopada i vi ste u problemu. To jako dobro znaš kako to izgleda. I tu imamo još jednu jako bitnu stvar. Pevanje. nemojte, molim vas, da me mrzite trenutno. Pevanje je fenomenalan alat i jako bitan, ima terapeutsko dejstvo. U našoj zemlji se to niko ne bavi time. Ja to radim vrlo malo, minimalno. Koristim pevanje kao terapeutsko kroz moj trening. Ali kada pevamo, pevanje izaziva mnogo viši stepen anksioznosti pred ljudima. Ono, evo sad, stavite sebe u poziciju da imate karaoke i neko vam ponudi. Ono mi kao, ja, ne. Ono kao prvo ne znaš što bi da pevam, drugo, ne. Znači ono, morate da budete onako, lepo raspoloženi s nekom čašicom alkohola da biste se uopšte
ohrabrili da to radite. E to je to. Sato. Pevajte kući, pevajte pod tušem, pevajte za sebe da biste se svidjeli što više sebi. Mene komšije ne vole, ali ja volim sebi svoj glas. Znači, jer ja sam jako glasna, pogotovo obožavam u kupatilu da pevam, a naravno imate ventilaciju koja se prenosi na ovimar. Da, tako da i meni je bilo teško da se povežem, ali to je kada se povežete sa svojim glasom i zavolite svoj glas, onda zapravo volite sebe. Dolazi ono zaokruživanje, ljubavi prema sebi i svom glasu, jer vaš glas ste vi. Vaš glas je deo vas. Kraj i tačka. Kada si mi na samoj konsultaciji jednom prilikom rekla pevat ćeš ti meni u autu, iskreno nisam ja tebi verovao uopšte to, zato što sam osoba koja se stidela svog glasa, nije ga volao apsolutno. Od na nulu je bio onako, a da pevam zaista nisam ni slučio, jednostavno nije to bio moj fakt. Ali od trenutka na tom treningu mi se jako to svidalo, to što si ti ono što želiš da kažeš, to kažeš. Znači, nije dobro, idemo dalje. Moraš i toliko sam se predao tome da sam peo. I toliko je to, u stvari, to terapeutski što si ti spomenula, zaista mi je dosta pomoglo. I sada ne mogu da zamislim dan, ali da ne pustim bar muziku. Tako da pevaš. Oslobađajuće, znaš, oslobađa naše emocije. Da li su dobre ili loše, prosto izlazi iz nas. Jer to je onaj sadržaj koji čuvamo u sebi. Ako ga ne izgovorimo, ono izaće kroz pevanje, kroz neku emociju. Znaš, ja često i zaplačem. Ja možda i najveći nivo emocije izlazi mi kroz pevanje. Kad sam najtužnija, ja sednem za klavir. I tad najbolje pevam. Ja mislim, tad bi najbolji koncert na svetu bio onako, jer bi emocije bile vrhunski najtužnije. Ja mislim da bi svi plakali u publici. To je to. Zato trebate da pevate, ljudi. Pevajte. Nek vas ne vole komšije. Vaša zbriga. Nek vas ne vole, eto, mene nisu voljeli. Sada im smeta moj stav i moj glas, a mene još više motiviše da idem i da radim sve dublje i dublje. I hvala ti zaista na tome. Jednom prilikom si rekla da uporedim ono pre i posle i nisam možda toliko primetio tu neku promjenu odmah u nekih par nedelja, ali mogu ja primetiti moj stav, moje samopouzdanje i moje rezultati koje ne moram ja da prenosim putem videa ili nekom. Dovoljno mi je samo da vidim u mom okruženju, kada se zauzmem za svoj stav pomoću svog glasa, da stvarno ima efekta i da kao odrasla osoba postupam na takav način. Tako da hvala ti puno što si me i to naučila. Molim da ne kažem i drugi put. To si jako lepo podvukao, zato što taj, što sam pričala sam trenutno o fizičkim manifestacijama glasa, pevanje i govor, ti si podvukao onu autentičnost, da se zauzmiš za sebe, samopouzdanje koje je neophodno. Kroz glas to ide najbrže. Znaš, to je ono, moje iskustvo kroz pevanje to ide najbrže. Jer vidiš kako dolaze pogrbljeni, odlaze ispravljene kičme. Znaš, kako zvučim, to sam ja, to je to, kide mi tačka. Znaš, treba vremena, ne može, ništa ne ide preko noći, vrlo jednostavno, treba vremena i nama da se naviknemo na nove stvari. To je kao kada, znaš, konačno obučeš odelo koje ti je fit i u kome izgledaš vrhunski, ono kao okreću, je potel dobro izgleda, znaš, kao kakva riba, kakav frajer. E to je to, znaš, do sada si oblačio nešto, lepo si ti izgleda pristojno, znaš, uredno, ali to je nekako šljampavo na tebi, nije ti odgovarajuće, znaš, ono ocrtava sve tvoje, ti je dobro izgleda ovaj Aleksandar. Znaš, tako, znaš, vide svi neku promjenu, ali nije im jasno šta se konkretno desilo. Znaš, kao, čuju nešto, ali ne znaš šta je. Samo ću izdvojiti to da sam imao svoj prvi nastup javni. Rekao sam ti, nisam znao da to tako može brzo da se dogodi. I to, imao sam tremu, jer ipak je to moje selo, ima tu udari sa raznih strana. Međutim, niko nije još uvijek vidio tu verziju 2.0 na neki način. Toliko sam se ja skockao i toliko sam, iako sam se u početku tresao, kada sam stao i kada sam rekao ideš dole sada, dole, ne ideš gore, zanemari sve ono, gdje si bio, šta si bio i kreni.
Trema me drmala, jeste, ali nosio sam flašicu sa vodom, nisam se stideo ko sam, šta sam, šta sam bio i šta. Pričao sam otvoreno, pričao sam u svom brendu, pričao sam o svemu ono što ja volim i što podržavam i što sam ja. I ljudi su, bar i za oni što su mi šaputali, kakve su reakcije bile, bile su ko je ovaj. Tako da me to još više podstaklo. Sjajno. Zato što su verovatno oni mislili da je ostalo to tamo negde, taj stari, da je to samo da ću da se obrukam i da su čekali su taj temeljac da ja padnem i da se obrukam, ali nosio sam flašicu. To. E, kako to iznene? To je ono što smo pričali o očima. Znaš, kad dođeš i pogledaš ih, i oni kao, šta li će sad ovaj da nam kaže, daš? A ti ono na kraju iznenađen, wow, odeš, to je to. E, to mi je ono najlepši mogući moment, kad ih ostavim sve u motivaciji, ono sa onim osjećajem, jebote, e, to je to. Ne, Izvini ako opsujem ponekad. ne, ne. I to To sam to sam ja, to sam ja, to tako. sam ja. Se sviđa takav pristup, iskreno. A, kako i na koji način možemo da zavalimo svoj glas? Iako smo se možda dotakli malo, ali možda bi želela još nešto da podeliš. Samo ću da rezimiram. Znači, čitajte, dobili ste domaći zadatak. Ja, gde god me neko sretne, ja samo delim domaće. Možda mi užas. Dobro, okej. Okay. Zato što jedino kroz praksu možete doći do toga zbog toga. Ništa ne može preko noći. Vežbajte, jer glas, odnosno glasne žice su mišići koje vežbate da bi vas slušale. Vrlo jednostavno, nema tu nikakve filozofije. Znači, vežbajte glas, vežbajte dah. Imate na mom profilu dosta vežbi za dijafragmalno disanje. Rekla sam vam, pevajte i snimajte se uporno i preslušavajte. I da, hoću ovo da kažem, mi često, ta naša percepcija da ne volimo svoj glas je pogrešna, apsolutno, tu nema šta. Evo, pitajte svoju okolinu, svoje najbliže, svoje prijatelje, šta misle o vašem glasu? Samo to postoji, izvini Ljubavi, šta ti misliš o mom glasu? Biće što da mislim, pa to si ti, to je tvoj glas. To će biti, to će biti, a ne, a mi mislimo naš glas je visok, naš glas je dubok, mi grebemo, mi, svašta nešto nam pada na pamet. Ne, potpuno jedna pogrešna percepcija. To, oni naš glas povezuju sa nama, taj glas pripada Aleksandru. To je Aleksandru glas. Taj glas pripada Ivani. Samo stvar je u tome što mi možemo da ga promenimo, da zvuči onako kako mi želimo. Jer vraćam se, glasnice su mišići i možemo da ih podesimo da zvuče onako kako mi želimo. Naravno, uz vežbanje. Ne može preko noći. To je to. Vežbanje, vežbanje, vežbanje i u početku možda bude teško, ali posle na neki način jednostavno voliš da vežbaš. Nekako ti uđe ono i jednostavno treba vežba. Mame mi, mumu, mame mi. Name mimo. Pa život je lepši uz muziku, apsolutno. Kako se ljubav prema glasu odražava na naše mentalno stanje? Zdravlje ili kako? Pošto sam ja iskusio da se dosta odrazilo na moje mentalno zdravlje i na moje opšte fizičko zdravlje, znam koliko u stvari glas, ali ipak si ti tu da nam ti to kažeš. Ja iz iskustva mogu reći da jako utiče i na samopoznanje, samopoštovanje i na sve, ali svakako si ti tu da nam to malo bolje pojasniš. Ima tu ovako, kroz život mi naučimo da govorimo ili da ne govorimo. Znači ono tipa, sad naučeni smo da komuniciramo, da kažemo šta mislimo, ili ako nam je teško da odemo u pasivu i da ćutimo. Ili smo pasivno agresivni, jel? Ajde, iskoristit ću svu tu terminologiju. Znači, ako ćutimo, ne koristimo naš glas, sve to ostaje zarobljeno u nama. U petoj čakri, znači u grlu, pa imamo knedlu u grlu, pa proradi štitna žlezda. To neizgovoreno, ne upotreba glasa, znači ne upotreba onog sadržaja koji je u nama, znači to je kroz glas, ostaje nezarobljeno u nama i krajnja instanca je bolest. Znači bolest, štitna žlezda proradi. To je prvo, štitna žlezda odreaguje, pa posle sve ostalo ide. Da ne nabrajamo ostale bolesti. E sad, a druga strana, kad znamo da komuniciramo i pričamo i govorimo svoju istinu, nama je život lepši. Mi ne ćutimo nikome.
Znači, sad ne govorimo o tome da, ono, na što na um, to na drugu, pa ti se, dobro, to, što smo stariji, nama je fitilj kraći, pa mi više nemamo ni vremena da uvijemo u palačinku, čak ni ja to ne radim, ali opet vodim računa kako, pred kome, pred i sa kim kako komuniciram, mislim, moramo da vodimo računa o tome, jer neko mi je jednom prilikom rekao da kada bi govorili svi naglas što mislimo jedni o drugima, ovaj svet bi se posvađao u roku 24 sata, što bi stvarno bila katastrofa, naravno. Tako da mi svi imamo mišljenje, ali sad način na koji govorimo je to bitno. Da li ćemo gubiti na jedan lep način da kažemo šta mislimo, jer treba dopreti do ljudi, jer ako kažemo grubo, možda uopšte neće imati poentu. Ta osoba može da se naljuti na nas i da tu uopšte, a imali smo dobru nameru i da uopšte ne uradimo ništa, a da se posvađamo. Ako umemo da kažemo na jedan pravi način, možemo da dopremo do osobe i da je pomognemo. A ako ćutimo, to ostaje u nama, mi sa tom osobom ništa. Pijemo kafu, hi hi ha, hu hu hu, ča ča ča, ništa. Nismo pomogli toj osobi, niti uticali na njen život. Znači, glas i te kako može, a pre toga. Između ostalo, kada ćutimo i zadržavamo taj sadržaj, mi se osjećamo ogorčeno, ljuto i besno. Pre svega na sebe i tu ogorčenost čuvamo i ta ogorčenost se pretvara u prokletu deponiju, znači to bude ovako i to sve raste, raste, raste i na kraju ne znamo šta ćemo s tim đubretom u nama. Tako da treba da izgovaramo. Glas i te kakav uticaj ima na naše mentalno zdravlje. Samo odmereno način komunikacije, način na koji govorimo, to je ono sad kako se komunicira, znači učimo i komunikaciju, ali ćutanje nikako. Što kažem, u nekim momentima sad kada bi se pozvala na onu paradigmu da je ćutanje zlato, ok, ćutanje jeste zlato u nekom momentu, jer nije možda trenutak da kažeš nešto. Izabereš trenutak povoljan kada ćeš nešto to isto reći. Znači, možda da ga prećutiš u tom momentu, ali ga kaže u nekom sljedećem kad je pogodan da možeš da nešto uradiš, rešiš. To je ono, ajde da odložimo svađu, nije momena da se posvađamo, znači ja sam besna, ti si besan, da izdelegiramo, ostavimo kada se strasti malo smire, pa se svađa pretvori u konflikt koji je konstruktivan. Pa rešimo situaciju, dođemo do rešenja, ne posvađamo se kao magarci, izvičemo se jedno na drugo i naljutimo se još više, pobesnimo i ništa ne rešimo. Znači, to je svađa. Destruktivna je, konflikt konstruktivan. Eto to. Ne treba da ćutimo, vas utičite kako na naše mentalno zdravlje. Pričajte ljudi, govorite svoju istinu na jedan normalan, prikladan način. Nemojte da ćutite, da lupate ono, ljudima šamare u lice, ono kao, evo ti pa šta bude. Pa ni, mislim, ni to generalno nije rešenje. Bez obzira na kratke fitilje, posle 40. U jednom trenutku si rekla i pomenula tukne dugro. Ja na samom tukne dugrlu, ono što mi ima mjesto. I ja pre nego što sam krenuo sa tobom da radim i pre nego što smo odradili onu prvu uvodnu konsultaciju, non stop je bila tukne dugrlu prisutna. I moram da kažem da se posta jedan mjesec dana tak ne dotvorila. Odnosno, više je osjećam i jako mi je čudno kako sam se zauzela za sebe i kako je onako tražim, pa zar nema više tu, zar nije više tu, kako je ovo moguće. I tad sam prvi put osvestio u stvari slobodu, kao da nemam više onog prekretača. Sada kada mi smeta nešto kažem i mislim da je to ono što je uticalo i na neki način što me eto, izazvalo tu reakciju, taj rezultat i jako mi je drago zbog toga također. I želao sam da podelim zato što si pomenula i eto neko ko je imao tu knedlu i ko je se rešio te knedlu. Eto, hvala ti puno. Da, vidiš koliko to znači, ali ti si progovorio, izašla je ta istina pred o tebi. Znači ono istinu o sebi, to je ta peta čakra. Je peta čakra istina o sebi, istina o drugima. Prosto mora da radi, da funkcioniše dobro da bismo mi bili u balansu. Sad bi sa one druge strane, mi smo protok energije, aj sad da ne zalazim. Mislim, stvari u tome što holistički pristup glasu daje te rezultate. Znaš, tebi radio si, vežbao si, kroz vežbanje i osnaživanje fizičko došla je mentalno osvešćivanje. Ko sam, kako zvučim, na koji način, i onda ti rasteš, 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 i onda si shvatio da nema potrebe
Znaš, svesno svog glasa, kako zvučiš, da dobro zvučiš, dobio si potvrdu, što mi kao socijalna bića uvek tražimo potvrdu izvan nas, dobio se potvrdu od grupe da to zaista nije tako, da ima rezultata, da se čuje. Znaš, i onda, znaš kako svesnost ide i ti rasteš i onda već samo spoznaja, samo dovoljnost, samo pouzdanje, sigurnost, sve na slovo sa čoveče. Nije mi bila namera, ali dobro. Tako da si došla do onog, pop, nema više knedle. Možeš slobodno da dišeš i da koristiš svoj glas. Eto, to mi je onako fantastičan rezultat koji... Pričali su mi da ne može i onda mi je to ostalo tako ukorenjeno i kada se desi tako neki rezultat ili korono, la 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 la, ili što smo radili, jednostavno budi u tebi volju i motivaciju da ipak postoji nešto tako. I to je veliki rezultat kad se otvori i onda znaš da si na pravo mesto u pravo vreme. Šta je to trema i kako možemo da na kraj izađemo sa njom? Pošto se dosta priča po društvenim mrežama, ta trema, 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 brzinska neka rešenja, mi hoćemo sve hiper, nešto brzo. Ali šta je to trema? Evo ovako, malo pre si je pomenuo da si je osjetio na početku. Trema je nivo anksioznosti koja je apsolutno normalna. Ko kaže da nema tremu, te laže. Ili ko kaže da nema tremu, on je znači ono mrtva ladna riba koja nema ni malo emocije. Ona kao, odradio sam ovo par miliona puta i ne osjećam ništa. Znači, bez obzira, trema je neophodan element, znači dovoljan nivo pobuđenosti organizma da bi sve izneli kako treba. Znači, treba. Ja uvijek imam tremu. Ja sam imala tremu, još uvijek se malo se znojim ispod meni. Ljudi će pomisliti svašta, meni svaki put to izgovorim, ali moja trema je fiziološka, ja se znojim. I to tako se pobuđuje moje telo. Jer kad vam je telo nije pobuđeno i vi niste u tome, onda nemate ni energije da iznesete to dobro, niste vi, vidi se to na vama, to se na ljudima prosto vidi da nema energiju, da su on, i onda vi ne možete da prenesete to ni na druge, to što osjećate, i onda to nije dobro. E sad, to kad bismo definisali, uvijek ima par miliona definicija šta je trema, uvijek ćemo nailaziti na različite. Znači, nivo anksioznosti. S druge strane, trema je reakcija stečena iskustvom. Znači, ako smo imali neko loše iskustvo tokom osnovne škole, meni je osnovna škola najbolji parametar za sve, jer osnovna škola je naravno ono gde nas, naši drugari iz odeljenja onako lepo uče ponašanju, kako to treba. Mislim, osnovna škola je jedno brutalno mesto, znamo svi, da se izruguju, da nam se podruguju, da to onako bude. Ili baš imam klijentku koja kaže, ja znam, ja sam to izbjegavala. Čutala sam i onda sam uspela da izbjegnem sve. Ono je otišao u ekstremu da je čutala sve vreme i onda je došla kod mene, rekla je vreme da progovorim. Eto, tako, to, s te strane, uvek dođe neko vreme da progovorimo. Znači, trema je reakcija stečena iskustvom. Znači, ako nam je bilo dobro iskustvo, mi nećemo imati problemi i ta trema će uvijek biti ona pozitivna. Ali ako smo imali negativno iskustvo, bit će negativno i uvijek ćemo se plašiti bilo kakvog javnog istupanja. Kad kažem javno istupanje, sastanak, webinar, seminar, razgovor s ljudima, bilo šta što javno nešto izlažemo pred drugima ili razgovor sa drugima, čak i to javni nastup. Kada sve to uzmemo u obzir, moramo prvo, ako smo imali negativne iskustva i to negativno je nama, mi to moramo da rešimo. Znači, prvo da vidimo šta se to desilo, koje je to iskustvo i da se s tom devojčicom ili tim dečakom kažemo, ej bre, alo, to je bilo pre 20 godina. Da li želiš da dozvoliš da neko ko te vuko uz ušima, te tira, upiro prstom u tebe, da taj dečak ili ta devojčica i dalje živi u tebi? Mislim, jeste, oni jesu deo nas, ali da kažeš što je bilo u osnovnoj školi, ja sam odrasla osoba koja se suočava sa svojom tremom. I ja neću da dozvolim da me nešto parališe. Znači, može prvo, moramo da radimo ovdje. Znači, to da posložimo tu kockice, to je bilo, ok, zezali su se sa mnom, sprdali su se, zaprkavali su se, to je prošlo. To je kraj, više im to neću dozvoliti. Da, to je mali dečak i to je prošlost. E sad je ovo nova osoba, jedna odrasla osoba koja ume da se nosi, ima mehanizme i neće dozvoliti da mu se to više ikada desi. Znači, to poređate u glavi. Kada to poređate, trema je nešto što traje 3 do 3 minuta. Uvijek na početku, naravno. Ono znoje se ruke, leptirići. To su neke sve fiziološke stvari. E sada, negativna i pozitivna trema, one iste manifestacije imaju. Negativna trema, isto vam se znoje dlanovi, drhte vam ruke, sve su iste manifestacije fiziološke. Ali
tu ono mozak bira, da li će da ode, jao, šta ću sad, šta ko se zbunim, šta ko se da blokiram, da razmišlja negativno, da li ćemo tako razmišljati ili će biti pozitivno. Znači tu već imamo i mindset. Znači prvo da razmislimo šta je bilo u prošlosti i onda šta ćemo, kako ćemo sa mozgom da razgovaramo. Ili će biti, jao, jeste da imam tremu, ali ja želim ovo da iznesem, bit će super, spremna sam, pokidaću. Znači, isto je uzbuđenje. Idete u pozitivno uzbuđenje, ne u negativno, jako. To se meni desilo. Bilo, šta ako zaboravim tekst, šta ako zaboravim tekst, i ja sam samo zaboravila tekst. Mislim, prošla sam ja tu negativnu tremu, psihološku tremu, prosto ja sam to sebi radila. Tako da znam, morate da štelujete mozak. Znači, prvo da se dogovorite sa svojim malim detetom iz prošlosti, da ga ostavite tamo gde je moje mesto. Zatim, pričamo o negativnoj tremi. Da uđete u pozitivan mindset, da kažem, spremna sam, naravno se pripremite. Trema bude ne samo iz tog razloga, nego prosto budemo nespremni, pa ono kao, pa ne možete nespremni ništa raditi. Možete, ali će biti loši rezultati. I onda ćete kriviti tremu. Nije vam kriva trema. Krivi ste vi što niste spremni. Znači, mindset, da izaberete da to bude pozitivno uzbuđenje. Kao, to hoću, kidam, spremna sam, da, spremna sam, idemo da pokidemo. I disanje. Pošto trema se fiziološki manifestuje, kreće ubrzan rad srca, skoči nam krvni pritisak, znači to uvijek ide, skoči nam krvni pritisak, osjećamo ono kao, moće srce da iskoči iz grudi. Pa ono kao, stajne nam se grojo, ne mogu da dišem. Onda kao, pa kao, ne možete da dišete, pijete vodu, mislim šta. Popijete ovako lepo vodu, ništa se neće desiti. Vežbe disanja. Ono što ja uvijek preporučujemo je kvadratno disanje. Ta tehnika je fenomenalna. Sad svi očekuju da otkrijemo Ameriku. Mislim, nevjerovatno. Magellan je to davnih dana uradio, ja to ne mogu da uradim. Prosto, tehnika je minimalna, ali je fenomenalna. Dišete dok ne smirite organizam. Organizam da se smiri, znači ono, udah 4 sekunde, pa zadržavanje daha 4 sekunde, pa onda izdise 4 sekunde. I tako u krug do ne osjetite da vam se smirilo telo. Kad se telo smiri, ono šalje signal u mozak, ej, ok, mogu sad normalno da razmišljam, idemo dalje. A niko ne vidi da vi dišete. Ono, spremate se da vas prozovu, čekate da vas najave, ono kao, smirujete, a to radite kao pripremu pred sam izlazak, pripremu, ok, znači spremna sam, jedva čekam, idemo, jedva čekam. Ja moram nekad da se smirim jer ja to preterujem, onda bude previše, bukvalno kao i sada. I onda disanje. Disanje da bude staloženo i onda ume da bude nekad povišen glas, odem u gornje lage baš zbog te uzbuđenosti i onda pijete vodu ili gutajte pljuvačku, znači dišite. Dišite dok ne budete smirili organizam, dakle ok. I ako se desi prvih 3 minuta, obavezno zamemorišete šta ste teli. Naučite na pamet. Znači, to je najlakše. Naučite na pamet. Ne morate da učite ceo govor i ne treba. Prosto treba da znate redosled, ali prvih 3 do 5 rečenica. Mnogo je bitno, aha, u glavi spremite se, ja dišem i kažem, aha, dobar dan svima, moje ime je Ivana Branković, danas ću vam držati predavanje o glasu ili o vokalnim tehnikama, što god budem raditi. Znači, prosto da znam redosled i da budem sigurno to da nigde ne zapnem. I onda kada prođe te 3 minuta, ja već idem samo po sebi. Ide. Ovo ću podeliti, desilo mi se skoro, ja dugo nisam radila uživo, desilo mi se da mi drhte ruke. Mislim, dešava mi se s vremena na vreme kao fiziološka manifestacija treme. I zato što držim mikrofon, pa se obično govorim na bubicu ili sam za, ali sad sam se šetala, velika je sala bila. I onda sam osjetila kako su ruke krenule da mi podrhtave. Op, idemo, dobro, ja znam da će se smiriti. Samo da vam je u glavi da će trema proći. Trema će proći. Vi normalno nastavljate da pričate. Ja sam znala da će drhtanje ruke proći. Prosto mi je bilo samo da ljudi ne primete da mi drhte ruke, pa prebacujem iz ruke u ruku mikrofon ili uzme s obe ruke. Ona kao, ok, nastavljam da pričam. Dobro. I onda tipa prošle 3 minuta i meni su ruke stale. Jer to je ono uzbuđenje da sve bude dobro, da ne zapnem, da ono, wow, jedva čekam, da sve, kao je, to. I onda sam više ono znoj, ok, i onda krenula ruke da mi drhte, kao, brate, mili, dobro, Ivana. Dešava se kada držite, ako imate
u ruke odmah hartije ili tako nešto, kako krenu ruke da vam drhte, samo spustite negde. Jer to je još je vidnije, onako, gledajte da, ako osjetite da vam ruke drhte, spakujte ih u bilo kakav položaj ruku, stavite, napravite energetsko kolo, napravite zvonik, prosto ili stavite ruke tu, da, ili uzmite nešto, olovku, da prosto, ne, olovka, onda bi se opet vidjelo drhtanje. Zatvorite kolo. Najbolje bi bilo da spakujete ruke da vam se ne vidi drhtanje. Eto, to mi je bilo interesantno. Nije mi se to dugo desilo, ali nisam ni dugo uživo ništa držala. Eko, brate, umjeli, kažem, e, a to je to. Hoću da ovo sam namjerno podelila sa vama da kažem da se to i najboljima dešava. Da prosto to su, trema je normalna stvar, da vam bude u glavi, da je to na početku i da će to proći. Znači, ajmo da rezimiramo situaciju. Odaberite da bude uhu, jedva čekam. Dogovorite se sa devojčicom ili dečakom iz mlađih dana da ostanu tamo da im je mesto. Više niste ta mala deca. Zatim, tehnika disanja. I zapamtite da će to proći za 3 minuta, možda i manje. I onda nastavi i dobro se pripremiti. A nemoj da očekujete, nema ad hoc. Ni meni ad hoc ništa, či ja se dobro spremam. Znači, rezimirali smo, tehnike disanja su vam jako bitne. Ok. Kako i na koji način možemo opuštenije pričati i zaobići strah od javnog nastupa? E, vidi sad, strah od javnog nastupa je malo kompleksniji. Naša zavisnost je od toga gde ide i kako ide. E sad, u osnovi to nije samo jedan strah. Obično su to 4 straha. Strah od pogleda, strah od nepoznatog, strah od toga šta će drugi reći i šta će drugi misliti. Naš, neverovatna stvar, znači nije jedan strah. 4 straha. E sada, koliko nas taj strah blokira? Da li je to ono potpuno, ajde da taj javni nastup bude u sljedećem životu, potpuno izbjegavate. I najbolje rešenje je suočiti se sa svojim strahom. Ono, kao kada se plašiš zmije ili kada se plašiš pauka, pa ti puste da ti gamežu zmije ili na pauci, mislim, sad možda dajem ekstremno poređenje, niko, sto životinje koje ljudi baš i ne vole, baš ih se plaše, jel? Ali, hoću da kažem, niko nije umro od javnog nastupa, ne postoji takav statistički podatak, a mi sa druge strane toliko imamo fikciju da će nam se nešto desiti, naš, toliko smo uplašeni, toliko smo blokirani, toliko smo sebe doveli u to stanje da je ono strah potpuno onesposobljavajući. Potpuno parališući. Znači, do te mere da ne izbjegavanje, čak do te mere da svaka vrsta toga, znaš. A samo je stvar da se upuste. Daću jedan konkretan moj primjer. Ja sam pre svega klaustrofobična. I volela sam ronjenje od uvek, ali svaki put kad bi stavila masku, ja bi krenula se gušiti. Čak i snorkeling, ono pitko ronjenje, znači gušenje u najavi. Stavim masku, nisam zaronila, ja gotova sam, nemam vazduha, znači to je samo mozak. I ja sam rekla, a bili smo u Egiptu gdje je fenomenalan podzemni svet i rekla sam, pa dobro bre Ivana, da li ćeš da propustiš sve ovo zato što si rešila da se plašeš ronjenja, ok. Ja sam rekla, sad ćeš da treniraš sebe, da ne psujem, možete zamisliti šta sam rekla samoj sebi, i da prevaziđeš taj strah. Znači, ja sam trenirala sebe svaki dan time što sam stavljala masku na lice i gurnula bi glavu u vodu sa maskom 5-10 sekundi koliko bi izdržala. Da se ne ugušim, da se ne udavim. Da ne udavim samu, da ne udavim samu sebe. To mi radimo. Mi davimo sami sebe. Mi ne želimo to. Ono, ja mislim da bi ljudi bi se onesvešćivali na binama. I to je trajalo 5-10 i onda sam ja to povećavala. Povećavala je na kraju da bi ja stavila masku i samo zaronila. Bez gušenja, bez davljenja, bez ičega. Da uživam, da ja sad bukvalno ronim sa bocom. Da to nisam uradila, ja bi lišila sebe jednog fenomenalnog podvodnog sveta i fenomenalnog iskustva. A mi kada lišimo sebe javnog nastupa, u bilo kom obliku, mi lišimo druge ljude sebe. Znači, mi nismo dali ono što imamo drugim ljudima. Pa ko zna koliko smo mogli da pomognemo? Zato što smo
stavili iluzornu sliku u glavi da mi to ne možemo, da će nam se nešto desiti. Da. A pritom imate još jedna stavka da je možda preteča toga bilo neko loše iskustvo koje se nakrikalo, ne samo trema. Znači, ko zna šta se desilo, aj sad to je već za rad sa psihoterapeutom, da se razumemo, ali ovo su neke lakše oblici koji, znači samo suočavanje. Znači, šta je ono što ja preporučujem takvim ljudima? Izlazak pred ljudima, ono, pred roditeljima, pred prijateljima, pred partnerom, da čitaju glasno, da glume nešto, da pevaju, nešto što im je nezamislivo, nešto što im je apsolutno nezamislivo da rade, da to urade. A znate zašto? Zato što život prekratak. Prekratak je da se plašite bilo čega na ovoj planeti. Bilo čega, pogotovo u javnom nastupa koji je sastavni deo 21. veka, sastavni deo svakog posla, sastavni deo našeg života. Znači, potpuno je apsurdno. Ja znam da to spada u tri najveće straha. Apsolutno, 75% populacije ima strah od javnog nastupa. Ali to je apsurdnost koja može da se reši. Znači, samo se uhvatiti u koštac sa tim. Znači, ono, zapišite zašto se bojim, šta je najgore, znači, ono, zapišite, ok, plašim se javnog nastupa. Sa s jedne strane napišite šta je najgore što može da mi se desi, a sa druge strane šta je najbolje što može da mi se desi. To obavezno stavite. I samo se bacite u to. Ok? Zašto nam se dešava nekad da ostanemo bez glasa? Pošto često čujem, imam tako nekad prilike da čujem od osoba, nisam mjesec dana pričala kao, nisam mogla da govorim ili mogla da govorim. Zašto ostajemo bez glasa? Ako to nije usred neke fiziološke manifestacije u smislu bolesti, te je uticala na naš glas ili problem sa štitnom žlezdom, može to da se desi. Znači, onda je to na psihološkoj osnovi. Jer obično kad imamo veliki nivo stresa, tipa bolest nekog bližnjeg, sahrana, znači smrt nekog bližnjeg, razvod, bilo kakav nivo, ogroman nivo stresa, to utiče na naš glas. Znači, ljudi su znali da gube glas 3-7 dana, da prosto... I skoro sam imala čak jednu učenicu koja je izgubila glas, usled bolesti, i otišla je kod logopeda i znaš šta je logoped rekao? Pevaj. Ja mi je bilo interesantno, šta ti je rekao? Pevaj, kažem, poznala sam. Ne znam drugo da ti kažem. Pevaj, zato što pevanje najbolje opušta glasne žice. Znači, samo stres. Znaš, mi toliko brzo živimo, samo hoću ovo da ti kažem, toliko brzo živimo da ono kao, ok, super, nosim se sa stresom, bio sam ovo, završio sam ovo, znaš, a glasnice su deo našeg tela. Nije to ono kao izdvojeni deo tela pa stoji ovdje i ništa mu se ne dešava. On trpi stres, trpi fizički napor, trpi trčanje, trpi nespavanje, isto kao i telo, kao i mozak kad se ne naspavamo. Sve on to trpi isto, nego mi nemamo razumevanje prema njemu da vodimo računa, niti iko nema tu kulturu. Znaš, 95% ljudi nema tu kulturu, tako da ne razmišljaju, i onda kad dođe do gubitka glasa, kao pa zašto se to desilo? Znaš, ako imaš stres, lezi, naspavaj se, pobogu čoveče, nemoj da, znaš, razmišljaš o tome na takav način. Kako imati čvrst stav? Kako da ljudi čuju kada im se obraćamo? I to je do glasa. To je do glasa i do stasa. To je do načina tvog držanja i načina izražavanja. Evo, daću jedan konkretan primjer, vidi me. Zdravo, Aleksandre, kako si? Dobro. Zdravo, Aleksandre, kako si? Da li si dobro? Koja je razlika? Znaš, to je stav. Stav je zapravo naše mišljenje o nama. I to se vidi. I kada se vidi ono što mislimo o nama, kada nemamo baš samopouzdanje, nemamo baš sigurnosti u sebe, znaš, mi smo nekako sve onako kao da su, kao da si izbacila veš mašina posle pranja, na centrifuge ona najjače, znaš, sve smo skupljeni, plašimo se, i to ljudi vide, i kad to ljudi vide i osete, onda je kao valjak, gaze, znači, neverovatna stvar, to ljudi imaju takav užasan poriv da to rade,
A kad ti imaš stav i kad lepo stojiš, kad si ispravljen, kad znaš, imaš i čvrsto lice, znaš, da nije kam... Oni kad vide da si malo mekan, ti možeš da imaš čvrstinu u glasu i da si dalje mekan. Znači, ne mora to da bude rigidno, agresivno, nego samo čvrstina. Jasno staviš do znanja da s tobom nema zezanja. Što je ono što mislimo. Kad sebe volimo i poštujemo, mi ne dozvoljavamo da nas iko gazi. Nismo ničija krpa za brisanje. Kako možemo odreagovati na loše komentare povodom glasa? Kako u tim situacijama da ostanemo privrženi sebi? Rekla bih nešto što nije baš prigodno za podcast, ok? Suzdržit ću se, pa ću da ga preoblikujem, da kažem na neki fini način. Fini način. Evo ovako, danas citirat ću moju klijentkinju koja je danas iskoristila fenomenalnu rečenicu, rekla je: mišljenje drugih ljudi je kao gluteus, svi ga imaju. Da ne iskoristim grozniju reč. Naš. A to ne znači da ljudi vole da komentarišu, ne samo glas. Glas je minimalna stvar, vole da komentarišu sve. U sve se razumeju, sve znaju, sve oni bolje znaju od tebe. Znaš, sve oni znaju bolje tebe da rade, a kad bi ih postavio na to mesto, bilo bi baš. Znaš, tako da, najbitnije mišljenje koje treba da uvažavamo je ono koje imamo o sebi. Mi sami, naše mišljenje. Znači, ne pera Mika Žika, nego ono što mi mislimo o sebi. A mi treba o sebi da mislimo najbolje. Jer drugog Aleksandra nemamo, drugi Ivanu nemamo. Imamo samo sebe. Ako mi mislimo loše o sebi, ko će da misli dobro nam? Ko? Znači, mi prvi treba da mislimo dobro o sebi. To je suština. Tako na te komentare samo kažeš hvala, nema problema, hvala, osmeh i hvala. Na bilo kakav komentar. Hvala, upravo ste, hvala, upravo ste, hvala. Šta? Sa magarcima ne treba da se raspravljate. Lepo. Vrlo jednostavno. Jer neko pametan je izdvojio vremena i energiju da napiše ili da ti kaže nešto ružno. Znači, koliko on mora da bude, ajmo ovako, na kom je on mestu u svom životu? Samom sebi. Znaš, to zapravo govori samo o njemu. Kada neko ostavi ružan komentar. Osoba koja radi na sebi i koja voli sebe i onda voli sebe, voli i druge, ona nikad neće iskoristiti to vreme da kaže nešto ružno drugima, nego će možda na fin način da kaže, da da sugestiju, e, možda bi bio bolji u tome, a ne bi rekao, je, ti zvučiš, ne znam, ovako zvučiš, onako, ne treba time da se baviš, ti si katastrofa ili neke grozne reči. Znaš, to samo govori koliko on treba da radi na sebi i gde je on zapravo svoj život. U, daleko, daleko. U, samo kažeš, hvala, bravo si, ćao, hvala. I ne trošiš svoju energiju. Vrlo jednostavno. Kako se sada dobro pitanje nadoveze? A to je šta da radimo u trenucima kada sumnjamo u sebe i ipak podlegnemo tom lošom komentaru? Kada podlegnemo lošem komentaru. Kada sumnjamo, da. A zašto smo poverovali u to? Znači, to je pitanje, zašto smo poverovali? Zašto smo toliko nesigurni u sebe? Znači, tu nam, ok, fali nam samopouzdanje, evidentno je, i sumnjamo u sebe. Zašto smo dozvolili da nas neko drugi poljulja u to? Jer i mi sami sumnjamo u to. Znači, i mi sami sumnjamo u sebe i u svoj glas. I onda taj komentar ima podlogu. Znači, negde je realan. Znači, ono, čekaj, onda ja mislim o mom glasu da je ružan i da zvučim loše. Onda ja mislim da govorim loše, pevam loše, šta god da je navedeno u toj radnji, nebitno je. Znači, onda ja se poistovećujem s time i verujem. Zato što sumnjam u sebe. U tom momentu, pošto smo evidentno na lošem nivou samopouzdanja, kažemo, ok, ajde te prestanem da to radim sebi. Ajde da prestanem da to radim sebi. Ako mislim da loše zvučim, loše pevam, loše radim svoj posao, šta god, hajde da to popravim. Hajde da popravim tu sliku o sebi. Hajde da nađem rešenje, jer očigledno, ok, nekad znaš, ono, to bocne nas da nas najviše boli. A to nas boli, zašto ne rešavamo to što nas boli? Znaš, neko nas je bocnuo tu,
Znaš, ljudi će uvijek upirati prstom u nešto. Mi ćemo uvijek grešiti, uvijek će biti grešaka. Neće biti kardinal, bit će, svi grešimo, ne postoji čovjek bez greške. Prosto. Ja volim da grešim jer tad najbrže učim i najbolje učim. Znaš, ne postoji bezgrešan čovjek. Ko je bezgrešan, neka prvi baci kamen, izvolite. Čekaj, nema ga, gde ste? Nema ga, što sam grozna. Dobro, ali realno je tako. Hoću da kažem, šta raditi u datom momentu ako te to negde dotakne? Znači da se ti poistovećeš, znači da te to boli. Ako te to boli, rešavaj ga. Ako imaš, znači imaš neki problem sa tim, imaš problem sa glasom, rešavaj. Imaš problem sa pevanjem, rešavaj. Imaš problem sa samopoznanjem, rešavaj. Potraži pomoć. Nije sramota. Znači rešavaj ga. Znači to je nešto što te boli, hajde da rešavaš tvoju bol da te više ne boli, nego da se osjećaš dobro u svojoj koži. A kad se osjećaš dobro, kreći samopouzdanje. Ja sam imao jedan komentar bio pre 2-3 dana koji glasi ovako. Aleksandre, šta se desilo sa tvoj glas? Nemoj da povisuješ ovoliko ton, bolje se vrati u svom glasu i ne stidi se toga. Ja sam rekao, hvala ti što si me podsjetio da je moj glas narastao. Da li sam to prijalo? Eto. Čekaj, rekao ti što se desilo u tvom glasu? Zato što sam taj video malo suzbiljio dosta i onda jednostavno je to tako ispalo. Odnosno, bilo je kao neki webinarčić, seminarčić, ne znam ni ja kako to da naglasim, i bilo je osoba koja je pratila odavno i sad to je bilo tako kao. Ja sam malo ono iskarikirao, malo sam ušao da bi, stvarno sam bio uzbiljnije jer je ozbiljna tema bila i želeo sam tako da se malo uzbiljim, da ispravim stav se ono, i u jednom trenutku da li imate neka pitanja, bla bla bla, ono na kraju što uvek bude, osoba kaže, pa meni je zasmetao tvoj glas, no, u tom fazonu, mnogo si bio ozbiljni, bolje se vrati onom svom, u svom ritmu i onako da budeš onakav kakav si bio, kao ne stidi se toga u nekom svom fazonu. Ja sam rekao, ovo vam je odličan feedback, hvala ti na tome što si me podsjetio. Pazi, kao on čuje promjenu, znaš, on čuje promjenu, ali on je navikao na ono jer on je tebe prihvatio onako kakav jesti, kakav, znaš, kako si zvučao ranije. To je bi, bravo, sjajno. Prvi put se snimamo za društvene mreže. Kako da izbjegnemo tu tremu, to da ne pogrešimo, da sve mora da bude perfektno ili ne da im Bože da se 1000 puta snimamo da bi izabrali po jedan snimak? Mislim da je to tebi dobro poznato. To si mi jednom prilikom pokazao ono mali milion snimaka, ali to je potpuno pogrešno. Ljudi misle da će iz, ne znam, 50. pokušaja biti super. Što veći broj pokušaja, to manji uspeh. Da me ne shvatite pogrešno. Jer gubimo vreme, sve više smo frustrirani, ono ne izlazi iz nas kako treba, prosto samo sedite, zapišite lepo šta hoćete da kažete i ono posložite da to bude lepo i da naučite, jer čitanje se vidi evidentno, naučite ga šta hoćete da kažete i onda upalite kameru 3-5 puta maks, ako taj dan nije za snimanje, neki drugi dan. Međutim, vidiš, veoma su velike blokade da se, ljudi da se snime za društvene mreže. To je baš veliki problem danas, jer ajmo se vratimo, šta će drugi reći, šta će okolina reći, šta će mama i tata reći, pera mi kažika na poslu, pa ja se sad bavim ovim poslom, pa kako će oni to da... Znaš, strah od greške, ali pre svega više manje zato što kada se snimamo mi možemo da vratimo snimak, jel? Da izaberemo prosto onaj koji je najbolji, ali od toga šta će drugi reći. Znaš, jer to je, ide u eter, ide javno, mogu drugi da komentarišu, mogu drugi da vide. Znaš, ja čak imam veliki broj snimaka i sa greškama nekim, da li su slovne greške, da li su gramatičke greške, da li sam nešto rekla nepravilno. Čak sam na jednom snimku imala, mislim, ne mogu se setim tačno, i posle sam čula da sam napravila grešku i rekao, e, ne mogu da se snimam opet. Bilo je dobro, dobro mi je energija jer ja tu gledam neke druge stvari. Dobra mi je energija i dobra mi je poruka. Sad, ako neko hoće da vam lovi greške, on će da vam lovi greške. Pravi tačka. Ti koji love greške, rekli smo šta o njima, to su oni komentatori, oni hejteri, pustite ih neka porastu, jer im treba očigledno vremena da rastu, mi im želimo sve najbolje.
Okay? A s druge strane, vi se držite poruke. Tako da i ako bude neki grešaka, gledajte da je energija tu. Odgovorite sebi na pitanje zašto da se ne snimam za društvene mreže. Pogotovo ako imate biznis, ako nešto hoćete da uradite, da dopete do ljudi. To je apsurdnost, pogotovo vraćam se na to da živimo u 21. veku i da su Facebook, Instagram, TikTok, YouTube još uvek besplatne mreže. Iskoristite ih. Možda će se u jednom momentu, možete da ih monetizujete, a možda će u jednom momentu da naplaćuju da budemo deo tih mreža. Što nije uopšte isključeno, da se razumemo. Sve su počele, sve mreže su počele besplatno. Onda, zato iskoristite ih dok je to jedna jako dobra besplatna reklama. A vi ne iskoristavate. Zašto? Zbog čega? Zato što će vas neko... Zato što će komšinica Mica reći šta ti bre radi onoj dete, snima se za Instagram i nešto priče tamo. Moji prijatelji nemaju pojma čime se ja bavim. Ali ozbiljno. Ja sam rekla, e, to vas ne zanima, možete nemojte gledati. Moja drugarica je rekla, ja bi tebe otpratila, ti lupaj gluposti. Kažem, joj, otprati mi, molim te. Samo sam mi to rekla, možete nemoj da gledaš moj sadržaj, nije za tebe. Dođi da pijemo kafu. To ne snimam za tebe, samo sam jedno rekla. Tako da, batalite vi ljude koji nisu vaša ciljna grupa, snimajte se za ljude do kojih možete da dođete. Kraj i tačka. Kako je to lepo rečeno. Moji prijatelji ne znaju čime se bave, pa ni moji se ne znaju čime bave, ni moji roditelji ne znaju. Njima je to glupo, ali meni je lepo. E, to je to. Da li živimo za roditelje ili živimo za sebe? Odlično si to rekao. Znaš, jer mi smo potpuno druga generacija. Sad oni mene ne kapiraju, ja sedim, znaš, što nisi počistila kuću, što nisi uradila nešto, ceo dan sediš za računarom i kažem da sedim i radim. Radim. Ja radim. Znaš, ne bavim se ne znam čim, nego stvarno radim, ne zezam se. Sljedeće pitanje. Kako biti autentičan? Kako biti autentičan? E, to je teško. To je jako teško. Mogu ti reći. Jer imamo i tekako velikog broja upliva sa strane celog života. Živimo u zemlji u kojoj živimo. U sredini u kojoj živimo, da li je mala ili velika, nebitno, porodica u kojoj se odgajamo, kakvi su to tradicionalizmi, balkanizmi, socijalni aspekti, ekonomsko-finansijski aspekti i onda na kraju, znaš, ono, svi te oblikuju da budeš kako oni hoće. Škola, društvo, roditelji, prijatelji, partner. Svi te oblikuju, a ti kažeš, stanite malo, polako, stani, gdje ste pošli, bre? Gde ste pošli svi? Alo? Gde ste pošli? Ja znam ko sam. Ja znam šta želi moja duša. Ja znam šta hoću. Ne da mi se nameće škola koju neću, da radim posao koji neću. Ja radim ono što volim, želim. I onda pričam kako osjećam. Da li će to biti sa naglaskom, bez naglaska, sa akcentom? Znači, ako želimo da radimo i da zvučimo kako mi hoćemo, mi ćemo raditi. Ako ne želimo, ostaćemo tu gde jesmo. Prosto, i to nije pogrešno. Šta je greška? Znaš, ono kao šta je pogrešno? Ne postoji greška, to je glupost. Greška je samo feedback na ono što radimo. To da zapamtite. S te strane, biti autentičan je biti potpuno svoj. Raditi na način na koji nama odgovara, koji mi hoće, na koji mi želimo. Tako mi vidimo. Ne kako su ustaljene forme propisale da se oblačimo. Ja moram sad da nosim ove minđuše, moram da nosim ovu frizuru. Ne moram ništa. Moram kako ja hoću. Mogu da se šminkam, ne moram da se šminkam. Mogu kako ja želim. Da pričam kako ja želim. I da pustim svoj glas da kažem šta želim. To je autentičnost. A ne po pesu kako je neko odredio. Bre. Kako da se oslobodimo, mislim, dohvatili smo se te teme, ja sam rekao svoj primer, kako da se oslobodimo te čuvene knedle u grlu i onog štipanja, kao imamo tu nešto, tu se nalazi nešto. Mislim da smo prošli taj moment, da, što se tiče knedle, kad imamo knedlu, ona je definitivno zastavica pored puta ili alarm da nešto nije kako treba u organizmu, da nešto ćutimo. Da nešto trpimo. Da nešto trpimo, pre svega. Kada trpimo, onda i ćutimo. Tu nema šta. Tako da, ta knedla može da izazove samo bolest. To da zapamtite. Čim krene knedla da se pojavlja, znači nešto vam se dešava, alarm, pale se lampice,
stanite, zastanite, vidite gde ste pogrešili, šta pogrešno radite, šta trpite i šta ćutite. Prekinite to momentalno. Mislim, ja kažem momentalno, to je nemoguće, jer kad neko ćuti i trpi, pogotovo dugo, to je nemoguće uraditi. Znači, stanite i tražite pomoć ako ne možete sami, ako niste na nivou tih snaga da možete sami da radite, pomozite, da tražite pomoć da neko pomogne. Nemojte da ćutite i trpite, rešavajte se. Rešavajte se, jer dešava se s razlogom to. Znači, telo upozorava. Kaže, ne mogu više, ne mogu više. Upravo se dotovezuje to pitanje na sledećem. Zašto nam je teško da potražimo tu pomoć, a još lakše da prihvatimo svoju slabost? Ajde prvo jedno po jedno. Teško nam je da potražimo pomoć zato što obično je to pomoć psihoterapeuta, najčešće, zato što u našoj zemlji je to tabu, ti si lud, ti imaš neki problem s glavom, da samo ludaci traže pomoć psihoterapeuta, znaš ono umreženo mišljenje koje je od vajkada budalaština. Čovjek koji ima potencijala da radi na sebi, zapravo traži pomoć psihoterapeuta. Znači, treba mu pomoć, zaglavio sam se u nekom procesu, u nečemu što vučem od malena, nešto se desilo, ne mogu sam. I baš je u tome veličina i snaga da potražimo pomoć. A naša slabost je zapravo kada ne potražimo, jer smo poverovali u sve ono što ljudi drugi govore oko nas, ti bre nisi normalan. Pa ti ideš kod psihoterapeuta, ti si bre zaluda. To plaćaš tobe. Pa dođi kod mene da se ispričamo, da popijemo rakiju i čak i kapu i bit će ti bolje. Vidi. Pa mislim, znaš, ti sa prijateljima se ispričaš. Razmenite iskustva. Prijatelj ne može da nam pomogne kao psihoterapeut, jer on objektivno pomaže i treniran je za to. Prijatelj može da nas sasluša, da nam pomogne, da nam bude lakše da podelimo tu bol, šta god da delimo, ali on može da nam da savjet iz aspekta iskustva i edukacije, obrazovanja koje ima. Znači, iz svog aspekta, iz onoga što on zna i ume. Pitanje je da li je to dovoljno. Obično je nedovoljno. Jer naši prijatelji nisu trenirani, osim ako nisu psihoterapeuti, da se razumemo. Znači, potražite stručnu pomoć. Ja sam dugo bila u psihoterapiji, jedno 4 godine, dok ja nisam posložila svoje tegle da bih mogla da idem dalje. Znači, to je nešto, vrtite se u krug. Znači, nešto se dešava, vrtite se u krug, nema rezultata. Aha, ajmo da rešimo zašto to ono kad neko bode prst, ono što je negativan komentar koji vas je ubo. Znači, ima razloga zašto vas to boli. Ne boli vas, kad je sve posloženo, koliko god da me vređaš, Aleksandra, ti ne možeš mene da dotakneš jer su sve tegle posložene. Osim ako nešto ima što nije posloženo, što me još uvijek boli. Onda ta bol mora da se rešava. E tu naša jačina se ogleda upravo u traženju pomoći. To nije sramota. Sramota je ne tražiti pomoć i glupost. Da bismo bili jači, potražite pomoć. I recimo, meni je fascinantno što moj mentor koji ima 77 godina, jedan od najvećih motivacijnih govornika na svetu, od 5 najvećih motivacijnih govornika na svetu, gospodin Les Brown, ima svog mentora u 77. godini. Znači, 77. godine. Znači, nema kraja radu na sebi. Znači, rad na sebi nije cilj, nego je putovanje. A moj današnji moto, pošto pišem svakog dana napomene sebe, važno je putovanje do cilja, a ne sami cilj. Putovanje je iskustvo koje nas oblikuje, tako je. Ovo pitanje smo se dotakli, ali svakako ću da ga postavim, neću da ga preskočim. Kako se izboriti sa lošim hate komentarima, kako ostati smiren i zadržati svoj autentičan stav? Mi smo se ovog dotakli, da. Ali svakako... Hvala vam, volimo vas. Hvala vam što ste izdvojili vremena i energiju da nam ostavite komentar, divni ste. Samo ljubavlju, na mržnju, samo ljubavlju. I kulturno, uvek, jer to uvek pokazuje ko smo mi i kako odreagujemo u datom momentu. Možda nećemo uvek biti na nivou, ali se setite osmeha i setite se da se zahvalite. Jer je taj neko opet izdvojio svoje vreme i energiju. Vaše je bilo neki komentara, ne znam, na neki moj snimak. Vi ovo, vi ono, vi koučevi, niti nema pojma čim se žena bavim, ali bitno da je ishejtovala. Ja sam samo rekla hvala puno na izdvojenom vremenu i energiji da mi napišete ovako nešto divne ste. I srce. Pa mislim, šta reći na neku ko nema
pojma čime se bavim, što sam rekla, niti je pregled, ali znači, zato što neko konstantno iskače, verovatno iskaču kouče, ok, sve je tu u redu, ako ti se ne dopada, nemoj da gledaš. Znači, neću da trošim vreme i energiju nešto da hejtujem, zašto bi? Neko se bori za svoje mesto pod suncem, ako mogu da ti pomorim, pomoći ću te, neću da te spotičem. Znaš, ta osoba je stvarno negdje zaglavljena, njoj treba pomoć, njoj treba ljubav, to je suština. Uvijek odgovorite lepo. Obožavam ova finalna pitanja koja uvijek postavim pri kraju. A prvo finalno pitanje jeste, da li veruješ da se snovi ostvaruju ako dovoljno veruješ u njih? Vidi, kada sam bila mala, to mi je bila neka motivacija s kojom sam se vodila, ona tipa ako dovoljno verujem u snove, snovi se ostvaruju. Da, ja sam većinu mojih snova ostvarila, ali nije samo da dovoljno verujemo, moramo i da radimo na tome. To bih dodala rad. Znači, ne samo da verujemo, to bi ono kao bilo vizualizacija, mi želimo pa privlačimo stvari koje želimo, to je već budalaština, u smislu da samo možemo da poželimo i kao, Bože, pa mogla bi da mi padne 1 milion dolara u apoenima od po 100 dolara, volela bih. Jer kao, svaki dan se molim da to, mislim, ne, bilo bi nemoguće. Ja bih volela 1 milion dolara, ali bi morala da radim za to. I ako bi mi to bio cilj, ok. Znači, snovi se zaista ostvaruju. Ja sam ostvarila sve što sam htjela. I sad, naravno, sa svakom godinom uvijek su novi ciljevi, sve postane nove namere. Tako da sa svakom novom ide nešto, neki novi san koji zaista, ako nacrt, ok, to želim da ostvarim i imam veru, ali treba da se radi, treba biti uporan. Ne da ono kao, ja nisam uspjela prvi put, pa ono kao batalim. Ljudi bre, Walt Disney je 7 puta bankrotirao dok nije postao ovo što je danas. I ukrali su mu prvi crtani, što je najgrađe. Mickey Mouse nije bio prvi crtani, nego neki pre toga, s kojim se doskora sudio sa tim ljudima koji su radili u njegovom studiju i ukrali mu crtani. 7 puta došao do dna. A vi padnete u rupu samostaženja, jao, jadan ja, pa kako ću sad? Ma daj bre, dižite se na noge, idite dalje. Padat ćemo još par miliona puta, jer to je život. To je život i razvod i rođenje i smrt i promjena posla i otkaz i novi posao i ne znaš šta, saobraćajna nesreća, daleko bilo, mislim, sve je to život. A ono što mi trebamo da naučimo je kako da se nosimo sa tim. Da kažemo, ok, to je život, desilo se sranje, da vidim kako ćemo da ga rešim, kako ću da izađem iz ovoga. Uvijek ima rešenje. Uvijek ima način. Nemojte samo da pokrijete oči da kao ne znam, ne vidim. Uvijek ima način, uvijek ima kako, uvijek ima, potražite drugu percepciju. Ako ste vi u rupi samosažaljenja i ne vidite izlaz, potražite drugu percepciju da neko da vam bolji uvid u to gdje ste sada, da vam pomogne. Nemojte da tumarate sami po mraku. Mi nismo biće stvorena da budu sama. Mi smo socijalna bića. Potražite ruku prijateljstva. Doći će uvijek sa neke strane koje najmanje očekujete, ali bukvalno najmanje. Moje drugo pitanje, finalno pitanje, jeste kada je tvoj san postao java, šta ti je bio dokaz? Šta mi je bio? Dokaz. Dokaz da nije san, nego da je java. Tako je. Uštinula sam se par puta da proverim. Ma sanjaš, bre! Šalim se, naravno. Pa pazi, moj san nije bio materijalna strana, mislim. Novac uvijek ide kao uzročno-posljedična sprega onoga što radimo. Ako radimo dobro, novac dolazi, mislim, vrlo jednostavno, to nema šta nego da sam srećna i da sam zadovoljna i da imam mir u sebi. Znaš, to je to. Ono, ustanem ujutro, pijem kafu, gledam ono što sam stvorila svojim rukama, gledam ljude koji su njihovi rezultati, koji su radili sa mnom, ja sam srećna. To je, znači, ono, utičem na ljude, menjam živote. Znaš, ono, kao vila, ono, sa onim čarobnim štapićem, samo što moj čarobni štapić ne radi odmah, nego trebam par mjeseci da proradi ona magija, ona vilinska. Tako da, to je ostvarenje mojih snova. Znaš, vi ste svi
moja java. A tebe nema potrebe da štipam jer si preko puta mene. I stvara se. Gde ljudi mogu da te pronađu i kako da stupe u kontakt sa tobom? Ja ove sve informacije stavljam u opisu ovog videa i to napominjem svaki put svima koji gledaju ovo i slušaju, ali svakako volim da i ti to kažeš jer nekako živa reč i sama znaš kako to funkcioniš. Tako da, gde ljudi mogu da te pronađu i kako da stupe u kontakt sa tobom? Najbrži način je preko Instagrama Ivana Branković Bre. Ili isti mi je email, možete da mi pišete Ivana Branković Bre, monkey@gmail.com. Imam i svoj sajt sa ivanabrankovićbre.com, ja. Nego sam Gmail, ok. Tako da sa te strane možete tu da mi pošaljete direktno poruku. Ja ću vam se javiti, odgovaram. Nisam od onih koji ne odgovaraju, odgovaram na poruke i na mailove. Tako da ako želite, vidite slobodno kako izgleda moj program. Rezultati i testimonijali su na sajtu, u highlightima na Instagramu, ima me na svim društvenim mrežama, sve sam društvene mreže zaposela, gde god pucati izaći ću negde sigurno. Da, što bih rekla, besplatan marketing 21. veka, i naravno to koristim i tekako, to i vi treba da radite između ostalo, svi vi koji imate biznis, to sve velike kompanije rade. Slobodno mi se obratite, imate pozivam vas na besplatne konsultacije da proverite da li smo meč, da li sam ja dobar mentor za vas, da li mogu da vam pomognem ili ako u momentu u kome mi se javljate niste spremni za trening, možda mogu nešto instant odmah da vam pomognem da možete da idete dalje. I moje onako zadnje finalno pitanje jeste neka poruka za kraj da zatvorimo ovaj lep podcast jer mi meni bilo zaista zadovoljstvo. Takođe, Aleksandre, baš sam uživala. Znaš zašto sam uživala? Zato što ljudi vole da pričaju o sebi. A ja sam sad tipa pričala o sebi, Bože gospode. Da, to je to. Da, uvek kada želite, evo, jedan onako dobar savjet za kraj, ako želite da odobrovoljite svog sagovornika, pitajte ga da vam kaže nešto o sebi, jer ljudi zaista vole da pričaju o sebi. Eto, ja sam imala sat i po narcisoidnosti. Hvala na tome, Aleksandra. Poruka za kraj jeste, ne morate da budete sjajni da biste počeli, ali morate da počnete da biste bili sjajni. Zato počnite, vreme je, nemojte da čekate povoljan moment je svaki moment. Da čekate ono da se poklope kockice, taj moment ne postoji, to je glupost, budalaština, ne čekajte to, nego samo skočite. I na kraju da odjavim ovaj podcast sljedećom porukom. Ja uvijek poruku na kraju ostavim. Draga moja Ivana, hvala ti puno na svemu što si učinila za mene i što činiš za sve nas na ovim društvenim platformama gde te ima. Jako si mi pomogla, jako mi pomažeš. Zadovoljstvo je biti u tvom timu na neki način i zadovoljstvo te pratiti i podržavati. I hvala ti puno što si pristala da budeš još jednom moj gost. Bilo mi jako zadovoljstvo i hvala ti od srca što si to što jesi i što imaš stav i što si taj stav i svoju tu entuzijazam i tu svoju energiju prenela i svima nama sa one druge strane društvenih mreža. Hvala ti od srca, meni će biti zadovoljstvo da i dalje radim sa tobom i eto, pozivam ja kao voditelj ovog podcasta, inače ne volim da se kažem tako, ali svakako da iskoriste sve benefite besplatne konsultacije sa tobom. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu, bilo mi je takođe čast i zadovoljstvo i pozdravljam sve ljudi koji nas gledaju.